Jutro narodem. Slatki šmel je došao jutro oko 6. Kod mene u krevet, inače to još uvijek voli da radim. Sada je 8 sati, a da se hoću da probudim jer neću mi puno spava ujutro, pa onda haos na večer bude. Sve u svemu, odlučila sam da vam snimim vlog u današnjeg dana u Sarajevu. Ljubavi! Gnajte! Mog današnjeg dana u Sarajevu, danas je nedelja, ali meni će biti radno, inače volim da radim nedeljom, zato što mi je nedelja nekako najsumorniji dan još od djetinjstva. Uvijek sam nekako, najmanje sam voljela nedelju i po mogućnosti ja nedeljom volim da radim. Tako da, ovo će biti neki jednodnevni vlog, provešću vas kroz moj dan, bit ću s prijateljicama, radit ću i upravo moćete da vidite kako izgleda snimanje jedne kampanje. Tokom vloga ću vam objasniti kako šta. Naravno, ne snimam uvijek tako kampanje, nekad snimam potpuno sama, nekad imam profesionalnu ekipu, a nekad i kombinacija kao danas. Sve samo, rekao danas je nedelja, koji je datum, 5. mart, da sam je taj čeročan, 5. mart, i ja sam stvarno uglavnom u kući i ne mogu da vam to opišem, ali meni to toliko godi. Juče sam bila na planini, ali zbog Arasa. Uglavnom, zbog njega izlazim, mislim, to ja ne pikam kao izlaza kako njega izvedem negdje. Ali eto, bili smo na planini i ja nisam neki ljubitelj planine. Ali mi je toliko drago bilo da je on otišao da se sanka malo sa radicom. To je bio haos, znači ludilo. A inače, stvarno nisam ponijela ništa, ni od zimske svoje opreme, u smislu, ni neke jakne, ništa. Znači, ponijela sam samo kaput i čizmice za po gradu. Nisam uopšte ponijela ni čizme za planinu i slično. Tako da, eto, bila sam s njima jedno 3 sata i onda smo se vratili. Eto, ljudi moji, hoću sad da napravim kosu, pa ću vam javiti. Uče sam oprala kosu. Joj, Neira, kako dobro radiš, frizbona je pramenove. Živa bila 100 godina. Hoću napravim kosu da stavim onu traku na uvijanje. Objasnit ću vam zašto. Zašto ću staviti traku, a ne Dyson. I onda ću spremim doček. Bilje, jebo, hajde ustane, hajde ljubav, neće mi puno spavat. Gnajden, gnajden, kako gnajden. Ko je došao kod dana? Ko je došao? San mi! Gnajdeno za man? Gnajden, ne? Evo ljudi, evo me odmah, samo sam se umila i oprala zube od Alarasa dole, jer moram odmah stati u traku. Pa ću onda nastavim sa jutrom. Ja, stvarno je lijepo, super na jutru. Odlično. Vesijen to muli bijen. E sad, sviđu sam oprala kosu. Ja vam ne volim ovo, ja na onaj od ogrtača uvijek uvijam, ali sad nemam adekvatan, imam od ogrtača, ali onaj tanki ogrtač, treba mi onaj deblji. E sad, znam da ćete se pitati zašto uvijam na traku kada imam Dyson. Zapravo, na traku vrlo rijetko uvijam, znači uvijam tipa najveće je ono, ako stignem nekad, čisto da imam frizuru za sutra, Dyson, mislim, te poruke u vezi Dyson, ja primam, od ako sam ga kupila, kupila sam ga prije 3 godine. Da li vrijedi? Da li vrijedi i slično. Vidite ljudi, Dyson meni vrijedi. Meni vrijedi. Međutim, činjenica je da je Dyson ove lokne ne drže toliko. I zbog toga,
Kada je situacija kao sada, na primjer, da imam snimanje i kada je vani ovakvo vrijeme, znači mokro, vlažno i slično, ja ukoliko mogu stavim traku. Čekajte. Traka mi nekako malo bolje drži nego Dyson, iskreno. Međutim, ja ću na snimanje ponijeti Dyson da popravim šta treba da se popravi, ako se može popraviti. Ono što ne volim kod trake jeste... Što ne volim kod trake? Ja ne mogu nekako da moja kosa je preživa za traku. Znači, meni je ovo sve što sam ja napravila, ovo je čudo. Inače, jako teško da ja nju obavijem oko trake. I s obzirom da je traka ovakova, nekako silenkasta, šta je već, ja ipak više volim onaj od ogrtača. On je grublji i on mi malo bolje drži kosu, iskreno. Ali, eto. Znači, treba mi samo, eto, da mi bude valovita kosa, malo ništa sad specijalno. A ja vam skontam sve svoje skoro kampanje unaprijed. Znači, to mora biti tako ili nikako drugačije. Ne vjerujem da sam ušte laka ili suradnju, ali eto, hajde. Zato imam najbolje reelove. Kako skromno od mene, bolje me briga. Ja mislim da je stvarno imam najbolje reelove. Najbolje reelove s obzirom koliko malo imam vremena i da nemam nikakvu pomoć kad sam online. Hajde, uzi nekako. Jao, evo me kod teta neka violeta, ne znam nije. Znači, sad je 8:30. Ja ću ovo do 11 zadržim. E sad, problem što ja nisam ništa nisam stavila na kosu, ništa nemam ovdje, ništa nisam ponijela, ali valjda ću da drži. Ljudi, ja sam toliko gladna. Znači, ja sam gladna danonoćno. Kaže, meni tata, ja tebe kad god vidim ti jediš. Ja oboga ti nisam znala. Znači, toliko jedi. Jel li sad krčim crijeva jer sam, Boža moja, provela noć, a ništa nisam pojela. Inače, bila sam se udubljala 4,5 kila, 5 kila, ja mislim. I onda sam dobila onu koronu i smršala sam 2. I onda sam opet dobila te 2 i onda se desio zemljotres i od cikiracije sam isto smršala 2 kila. Sad znači imam 60-61, a inače imam 50-56. Znači ja sam se udobljala 5 kila sigurno. 6 sam mjesec. Nije to ništa strašno. Ali ja ne znam kako je moguće da sam se udebljala samo 5 kila. Ja očekujem neki nagli porast mog tijela. S obzirom da ja, ljudi moji, samo jedim. Ali šta ću, jednostavno, ljudi, gladna sam. Ja sam, meni krče sad crijeva. Ja sam gladna, gladna, gladna. Juče sam toliko jela. Bilo mi muka, zašto sam puno jela? Kaže, tata, pomuka ti što toliko ideš. Jeste, rekao, ali ja evo sad razmišljam kako je meni muka i kako bi ja nešto jela. Da mi nije muka, ja bi sad rekao nešto uzela da jedem. Mene muka prošla kroz 40 minuta, ja sam cijela jela. No šta, ajde. Oto, ljudi moji. To je to. Znači, poslije ove kafe svijet će izgledati drugačije. Da, da. Očigledno kosa nije uspjela, kao što vidite, ovom se prvi put dešava, vjerovali ili ne, da mi kosa nije uspjela, ali mislim da je do onog happy-ka koji imam ovdje u Sarajevu, zato što stvarno kad uvijam na traku od ogrtača, bude mi super i dovoljno mi je 2-3 sata da je držim. Ali dobro, nema veze, ja sam ponijela Dyson pa ću malo samo u studiju to da popravim. Sada idem po Elmu. Za vas koji ne znate, Elma je moja drugarica od prvog razreda osnovne škole. Ali u isto vrijeme, Elma je neko ko radi sa mnom. Dakle, ona je zadužena za sve ono što treba da se obavi dok sam ja u Turskoj. Tako da, ona je dio, hajde reći, to nekog mog malog tima. Ona će nam sad pomoći pri snimanju.
Nakon toga kupimo Samru, zato što mi je Samra gost u ovom videu. Obje zapravo radimo ovu kampanju, ona je svoj dio završila kada sam ja bila u Turskoj, ali imam neku ideju i mislim da bi bilo super da i Samru uključim u to. Kao što sam rekla, snimamo kampanju za Avon i generalno za ruževe iz Avona, ali i generalno nekako, dakle ja ću sada, iznajmila sam prostor u studiju, studio soba, znači prelijep jedan prostor, snimanje ćemo mi odraditi. Mnogi vas zanima kako, šta, znači kad se rade te kampanje, kako, ko, šta snima. Ja sam neko ko voli da uloži u, dakle, taj reel, recimo. Hajde, slika manje više, ali slika generalno, ako imam dobrog fotografa, zašto da ne? Većina, vidim, mojih kolega koji se ozbiljno bave ovim poslom, isto tako ulažu u sve to, tako da, joj, čekaj, ja sam se borala. Kuda ja idem? A da, valjda ovu da. Valjda ovu da. Hajde. Kad sam snimala zlatnu džezu, znači ja sam kupila telefon starije, kupila sam odjeću, znači stvarno sam potrošila. Hajde, Elma, tu sam. I mislim da je to okej, znači mislim da se od toga što zaradite morate uložiti makar 10% da bi to izgledalo kako treba. Naravno da sve kampanje ne zahtijevaju neki ekstreman nivo kreativnosti i neke stvarno stvari kad radite reklame, neke ne možete nešto pretjerano biti kreativni, ali kada mogu, ja stvarno ne žalim, stvarno ne žalim, tako da bitno mi je da mi sve to bude kvalitetno i da bude onako lijepo, jel? Što se tiče montaže, ja to radim, imala sam prije momka koji je to radio odlično, ali s obzirom da sam ja neko ko se toliko bavi dugo ovim poslom, stvarno znam to da radim, znam da radim montažu dobro, tako da sama to odrađujem, jel? Ništa, čekam sad Elmu, pa vam se javim, hajde. Gost broj 1, gost broj 2, moje drage dame, moja kolekcija u snimanju, jel danas? Osnimatelj, asistent, ekonomista, ona sve, znači ona sve radi. Evo, sjeli smo, popijemo kafu ovdje u basi, pa ćemo na posao i onda ćemo da jedemo. Ne možemo samo popiti. Danas je nedjelja, mi radimo. Samo da nam neko kaže šta vi radite. Da, zato ja sad snimam vlog, znači da oni vidi kako se radi, da to nije tako jednostavno, znaš. Jer oni, znaš, uglavnom dobiješ komentar što radiš od svi što im važem. Samo uži, a tamo što vidi 10 sekundi nečeg, to je ono, to je nastalo palo s nekako. Kako je muka iza toga stoji? Da, ja samo pratim baš ovaj pametni razgovor.
snimat kad smo jele. Nemoj, da, nismo mogle, nismo željela da snimamo dok jedemo, jer nama je jelo najbitnije, razumijete? I sad sam se toliko najela, da ja ne mogu ni da pričam. Uglavnom, završile smo sve, da ste zadovoljne dame. Da. Da, samo smo dugo jelo čekali u restoranju. Nije sat vremena smo čekali, ali dobro, hajde. Sad će tenziju lošu da kažeš. uglavnom, odo smo sad dalje, ja odo kući, pa ćemo se čuti iz kuće. Raja, sad je 20:06, ja sam tek sad završila. Znači, dok sam editovala, došla kući, editovala, objavila, završila sve, bukvalno, znači, za jedan reel od 40 sekundi nam je trebalo, eto, od 12 do, evo, skoro 6. Mislim, okej, okay, jesmo jele, ali, mislim, to je to. Moramo jesti, ali jele bi da smo negdje u kancelari ili nešto. I iskreno da vam kažem, ja sam se umorila, zato što, mislim, u drugom stanju stvarno nemam toliko energije kao prije. Umorila sam se, ali mi je bilo lijepo, ja volim inače da radim, tako da više volim da radim nego da sjedim u kući. Ali ne volim, recimo, isto tako, kada mi se puno posla nabiša, to mi je ubistvo za kreativu, za sve. Znači, ja moram raditi pa odmoriti, raditi pa odmoriti, taj sam tip uvijek bila. Nikad nisam, čak i kada sam, na primjer, studirala, nisam voljela kao ono da učim 7 dana pred ispit. Ja sam uvijek to sebi razgodila da mogu i popiti kafu i naspavati se i pogledati neki film, seriju, zavisi šta sam tad voljela. Tako i sad isto tako volim i da radim i da odmorim. Prošlih godina kada bi dolazila u Sarajevo, naravno da više imam posla kada sam u Sarajevu. Mada ne znam zbog čega to, s obzirom da ja mogu raditi kada sam u Tursku, apsolutno proizvod se vrlo lako dostavi. Znači imam ko da mi dostavi proizvode u Tursku. I nekako najviše radim kad sam u Sarajevu. Prije sam učinila tu grešku da kad dođem u Sarajevo, ja samo radim. Sada sam... Ne da samo radim, znači šta, uvijek je bilo da je sastanak ovaj, sastanak ovaj, ljudi su me zvali bezveze da razglabamo o stvarima o kojima smo se mogli mailom dogovoriti kroz 3 maila, a to više ne radim, znači samo neophodne sastanke, neophodna snimanje, sve, znači neophodno, jer stvarno ne mogu trudna ili ne trudna, ne želim da trošim vrijeme ako ne moram da trošim to vrijeme. Tako da, eto. Međutim, sad je 6, voljela bi malo da Aras je izašao s mojom mamom, voljela bi malo ja da izađem s njima sada da odem do njih, ali sam umorna. Pa sad kontam da čekam onda dođe, se malo poigram s njim i onda da editujem video koji vjerovatno ste gledali prije ovoga, možda i niste, ne znam, jesam stigla, hoću stići danas, jel da, da ga editujem. Voljela bi da vam ide on večeras, jer je nedelja. Nedeljom znam da volite da vam izbacim video. Pa eto, vidjet ću. Vidjet ću, to bi bilo to. I moram da kažem da sam se toliko najela. Da mi nije dobro. Da mi nije dobro, pritom sam se jako naljutila, jer u revoluciji su ukinuli, znači izbacili su svako jelo koje sam ja voljela, bukvalno svako jelo koje sam ja voljela. I najviše sam voljela u Sarajevu da jedem u revoluciji, ali sad ne znam iskreno, naručila sam neki sandvič, mada ja rijetko sandviče jedem i eto tako, nije loš, ali... Ne mogu da preželim street style, onu piletinu, joj, bože. Ništa, odu ljudi onaj, sad dole desačka Marasa, se malo s njim igram, pa ću onda opet da radim, pa ćemo se čuti. Znači, nedelja je stvarno radna. Pustite vi to sve, znači ja se spremam za od jutra, od 9 vidjeli ste. Za ovih 40 sekundi koje vi vidite. Naravno, nije svaki reel takav, da se razumijemo, ali kao što sam vam govorila o autu, morate se nekad više potruditi, nekad manje i slično. Zavisno je naravno što klijent želi, ali ovako mi znači čitav dan otići samo na jedan reel ili jedno snimanje, koliko god se to vama činilo jednostavnim.
Tako da, eto, bilo mi samo lijepo u studiju sa Enidom i sa Samrom snimati, sa Elmom, ja volim tako da radim sa pozitivnim ljudima, tako da. Sve super, fizički umor prođe, bitno je da smo zadovoljni. Raja, nisam ništa odradila, nisam editovala video. Znači, zaigrala sam se sada, bila sam s roditeljima i stvarno mi se nije dalo. A da se zaspala, ja čitam knjigu. Trenutno čitam ovu. Već sam je jednom pročitala, ali sad je čitam drugi put. I onda sam skontala da mi je pročitat kroz neka 3-4 dana da je završim. I onda sam kupila ovdje u pinjuku. Ovdje. Kako biti opušteno. I danski odgoj djece, i one su poprilično male, njih mogu za obje za 5-6 dana pročitat. A da je nekako volim da čitam sporije knjige. Ali s obzirom da nam dolazi Ramazan, nekako hoću ove knjige da završim do Ramazana, a tokom Ramazana ću da čitam nešto drugo. Tako da, eto, sutra ujutru ću odmah da je premak ovog da ovaj video prije ovog. I sutra ću nastaviti da radim nekog zaostalog posla, ali sve je online, ne vjerujem da ću igdje ići. Ne znam, utorak imam neki poslovni sastanak i to bi bilo to za sad što znam za ova dva dana. Ja. Tako da ljudi, eto, nadam se da su uživali ovom kratkom vlogu, vidimo se sljedeće.